Dobar dan, dragi ljudi. Nova tema. Gledateljka me je pitala da video snimak o volji i bezvoljnosti. I dobra je to ideja. Često ljudi kada mi pišu, kada izražavaju da nemaju tu volju kreacije, da su bezvoljni i da prosto, eto, ne mogu. Moja prva knjiga objašnjava razliku između moći i nemoći, odakle dolazi moć. I zato potenciram Božje znanje. Zato sa time je potrebno da se što više pozabavite, da negde ugradite u sebi svesnost o svemu tome. Znači, kad imate bezvoljnost, nešto tu fali, nešto nedostaje, niste još dovoljno shvatili da ste vi svakako neko koje ima svoje zadatke. Imamo zadatke kreacije. Najlakše je izabrati bezvoljnost. Na neki način nesvesno to se bira i najlakše je to izabrati. Ali kada vi shvatite da taj izbor vas onda uništava, baca vas u ponor. Zamislite da je to spirala. I ukoliko dozvoljavate bezvoljnost, vi silazite u podrum. I tu ne možete prevariti energiju. Kad sam shvatila odgovornost za sebe i kad sam shvatila tu nema igre, Da u svakom momentu, ako se odlučim za bezvoljnost, da ja padam. I to se vidi na osjećanjima, znači, ali prvo shvatite da prvo je odluka iz glave. Bira se ono lakše. Misli se da je lakše. Pardon, to uopšte nije lakše. Meni danas je mnogo lakše da se izborim za gore, da idem dalje, da guram, da tragam, da crpim nove ideje, da nađem kako da razvijem sebe, da osposobim sebe više. Znači, tu na taj način se stvara volja. Znači, koristim pravilno mozak, um, kako god. Kada sa vremenom stalno to trenirate, onda vam postane navika. Navika da razmišljate šta ćete još da uradite. Ukoliko ne ide se na dole, znači, neizvodljivo je da se stoji u mesto ili da se ide na gore bez da se ovo koristi pravilno. Znači, neizvodljivo je. Ima vas ljudi koji ste trenutno dobrog zdravstvenog stanja i onda vam ta kreacija nije toliko bitna u smislu da se to oplodi, da se to vidi, nego živite neki život ono od danas do sutra, ok, važno da se ja dobro osjećam. I nije sporno. Znajte da ukoliko tako živite, tako vam se projektuje. Znači, po zakonu privlačenja vi ne možete... Kad kažem ne možete, neizvodljivo je da date blato, a da dobijete zlato. Znači, nema toga. Znači, sve je moguće, ali zna se da, znači, od sebe dajete ono što onda i vama se projektuje. Kad kažu, jao mila, kako sijaš? Da, kreacija stvara od mene to. Svesnost da ja mogu i da je to moj život, moja sadašnjost, moje moći. Znači, u prvoj knjizi opisujem, za mene nemoć je izgubila postojanje. Nikome ne preporučujem, jer iz nemoći se multiplicira nemoć. A kad se ta knjiga pročita, onda se totalno shvati ta razlika. To je, dok vam se ne poslože kockice u vašim glavama, dok totalno ne raščistite šta je to božansko znanje, kakav je to pravac. Mnogi ljudi nisu još spremni da
prihvate tu priču o Bogu, misleći, upoređivati to crkva, Bog, to ja to neću, to meni ne treba, to je ne znam šta. Ali nije to tako, ljudi moji. Znači, kad je, u prvoj knjizi opisujem, Bog je svuda. Treba da bude svuda u nama i oko nas. Znači, što više toga. U stvari, pozitivna energija je to. I kad pročitate knjigu, detalje, bude vam jasno, postoje obrazloženja zbog čega, šta je, kada, kako. Jer koliko god ne postoji osoba koja voli negativnu energiju, po prirodi nije mu dato, nije ga stvorila negativna energija. Negativna energija je destrukcija, znači ne bi mogao bude stvoren, nego bi trebalo bude uništen, a to je neizvodljivo. Znači, on se zato rodio, zato postoji stvorene od tvorca, znači od kako god mi to uzeli. Znači, prost primjer, znači muško i žensko daju jedno s drugim, spoje se, znači kreacija toga da bi to dete nastalo. Znači, desi se to, događaj, kreacija. Neizvodljivo je da dvoje prave decu, jedan u Africi i jedan u Srbiji i nikad se nisu vidjeli i uopšte, znači, ali prosto nastane dete. Znači, neizvodljivo je. To je, probajte. Znači, eto, zato je to toliko prosto da postaje jasno da je kreacija ta važna stvar. Jer u protivnom, šta se događa? Ta bezvoljnost stvara crnilo, stvara crne rupe, umanjuje čoveka i na taj način umanjujete i čovečanstvo. Neverovatno, ali koliko, kad shvatite koliko ste odgovorni za sebe kao kreatora i kreaciju, koliko nosite odgovornost vašeg postojanja. Znači, ja kad sam to shvatila, ja verovatno nikad ne bi sve ovo radila da nisam to shvatila, da nisam iskusila te crne rupe. Znači, ja sam ih na jedan jedinstven način iskusila i pojasnila. Kada spirala ide na dole, mi uvek vibriramo nekakvu energiju. Mi kad pričamo vibracija. Vibracija ima, znate koliko stepenika, sve vibrira. I sad se odnosi na onu višu vibraciju. Što više, što bolje, znači što svetlije. Jer u protivnom, ako ne idete na gore, ide se na dole, znači to nikad ne stoji. Energija ne miruje, neizvodljivo je, jer energija je postojanje. Mi postojimo zahvaljujući energiji, znači kroz nas struje energija. I mnogo je bitno da pravimo te razlike i da shvatimo ozbiljno volju. Znači, ja kad sam to shvatila, meni ne pada na pamet ta bezvoljnost. Ja automatski kad bi osjetila bezvoljnost, kad bi osjetila, ja već toliko sam u sebi izgradila božansko znanje. Ja bi znala da je to glupost. Da to što se događa oko mene je glupost. Da ja, znači, trebam na gore, da obratim pažnju. Znači, čim jedan krug krene na dole, ja znam, 5 puta okrenem na gore. Hteli, ne hteli, znači to je svrha nas ljudi ovde na planeti. Nekada nismo imali avione, nismo imali sve ovo ovako kako jeste i mi smo onda mislili, mislim na čovečanstvo je mislilo da je nemoguće. Kad bi videli pticu na nebu bi mislili to je samo ptica koja to može. A danas svi sedamo u te avione i znači budemo poput ptica. Šta se znači? Znači ljudi su iskreirali da to imamo. I sad zamislite da svi ljudi shvate kreaciju, koliko bi toga bilo na planeti. Ne bi onda bilo tu nestašice, nemaštine, novca i tako. Jer bi dolazilo do tog davanja za davanje razmene sa svih strana. A ako neko misli da mu samo padne s neba, tu koči svoju energiju. Tu stvari kopa na dole. Stvara sam sebi crne rupe. Znači, ovo je jako, jako bitan video snimak o tome, o volji. Shvatite volju, budite voljni,
dajte volju od sebe.